uši. Isuse Kriste. Jo. Ode tamo. Da li boli vrat, leđe ili ruka više? Ako ne bi jebote, da nije ni ovo ono. Da, Vica iz aviona gledat, a? Da li sad biti u avionu? Hoće da spadat mrvice po nama. Ja montre une musique, l'artifice est en fonction de la musique. To bi moglo biti to. Nije još. Ko da izlazi, a? Vidio na gore. Vidio na gore, kuda, vidio? Joj, evo.
se vraći mi se ukoči, molim te. Znaš koliko ovo koštaje? Ajde, umjesto pametno se napokon ono. Poreznu lovu je. Još! To je to, ja.